Preživeli smo teška vremena. Bili smo podeljena nacija, bez budućnosti. Oči cele Srbije uperene su danas u nas, sa istim pitanjem. Kuda dalje? Kako dalje? I šta nas sutra čeka? Promene su uvek bolne, ali napredak već može da se vidi i oseti. Prešli smo dugačak put i iz ambisa stigli na put nade. U svetu više niko ne upire prstom na nas. Zaslužili smo poštovanje drugih naroda, jer smo smogli snage da se menjamo. I zato što nikog nismo lagali. Naš zadatak je da svi imaju pristojan život u Srbiji, kao bilo gde u Evropi. Svako mora da ima šansu za dobar posao, koji može na častan i pošten način da izdržava porodicu. Naše bolnice biće dobro opremljene i obezbedit ćemo bolje lečenje za svakog. Hoćemo da vratimo dostojanstvo prosveti i pružimo bolje obrazovanje našoj deci. Zakoni važe jednako za sve, a tajkuni nikad više neće upravljati našom zemljom. I zato nema povratka u prošlost. Ne smemo da zastanemo, sad je vreme da nastavimo snažno i odlučno da izgradimo ponosnu naciju koja ima budućnost zajedno, jer samo ujedinjeni možemo da se odupremo svim iskušenjima koja su pred nama. Ovo je borba koja traje, borba za budućnost. Nikada je teško, mi ne odustajemo, jer na kraju mi smo narod pobednika. Srbija pobeđuje.